Yes! Opuște nableia! Ćao, ćao! Ovdje opet opuštena bleja i posle skoro 3 mjeseca čekanja najzrad je danas stigao. Yes! Zaštitna maska za Samsung Galaxy Buds Plus. Kupljeno na AliExpressu zbog korone je trajalo nenormalno dugo, transport iz Kine ka Srbiji je bio neverovatno spor, ali je stigo. Danas otvoram i hoću da vidim šta sam dobio. Aha. Znači, stoji case for Galaxy Buds, ali trebalo bi Galaxy Buds Plus da stoji. Mislim, mada po izgledu bi rekao da je to isto. Znači, ukoliko koristite vaše Buds Plus, idete sa njima, primjer radi je u autobusu, idete na posao sa njima, nosite ih stalno sa sobom, treba vam zaštitna maska za njih da ne biste ogrebali, jer možda ćete jednog dana da prodate, a možda jednostavno hoćete da ih čuvate da vam ne ispadne iz ruku i tako dalje. I sa činjenicom da Buds Plus koštaju negde oko 150 evra, ja više nego pametno je uzeti jednu zaštitnu masku, kao na primjer ova. Ja mislim, vidjet ćete dole u linku, u nastavku imat ćete link gdje sam je uzao. Ja mislim da je ova zaštita koštala negde oko 2,5 dolara. Tako da, apsolutno može, nije neka cifra, a siguran sam da je bolja zaštita nego sami Buds Plus da nosite sa sobom. Ovdje su mi i Buds Plus, mislim da po veličini je to, sad ćemo da vidimo. Da otvorimo. Kutina nema više ništa. Ovdje imamo ovaj karabiner koji je hladan, što znači da je metalan, rekao bih da je običan čelik, nemam sad magnet ovdje da vidim, da ga testiram, relativno je težak, ja mislim da je ovo čelik, dobro. Aha. Da nema uputstvo, ovo je kao zaštita. Da, ovo je sve guma, osim ovog crnog, to je čvrsto. To je čvrsta plastika izgleda. Šta piše ovo? Please peel off this mask before application. Aha! Ovo je izgleda, ovo je ovdje deo je neka vrsta lepka, da se zaleti za poklopac, da ne bi lepršalo tamo vamo. Dobro, da vidimo onda, znači, da li je ovo čisto. I da stavimo. Dobro, ulazi perfektno. Tako, aha, evo ga i ulazi. Ajde prvo uvijemo. Razlika nema. Tako. Znači. Pa da pocnemo. Skida. Dobro. I sad treba biti jako oprezan. Ako pogrešno stavite. Thank you.
Da, može se skinuti. Može. Jako je čusto. Još jedan put. Vrlo lepo namestim svuda. I to je to. Znači, perfektno pasuje, može ulaz, ništa ne smeta. Otvaram, zatvaram, odlično. Ovo mi deluje izuzetno čvrsto i ova plastika mi deluje izuzetno čvrsto. E sad, da vidim samo nešto, ako izvučem, ali elem, u svakom slučaju ima lampica gde se tačno vidi, da vidim samo da li je to to, to je to, tačno pasuje, odlično. Ovaj, evo ovako, moj prvi utisak je, ovo štiti, definitivno. Malo je deblje nego original, logično treba da bude, ovo je izuzetno čvrsto, znači ako padne, štiti će. I ono što je glavno, štitit će od ogrebotina. Ovo je neka vrsta gume, mislim nije neka vrsta, nego je guma. I definitivno kao one gumene maske koje jeftine, koje se uzimaju za telefone, ne one silikonske, nego one malo deblje, one guma, tako i ovo je od gume, od te iste gume. Izgleda interesantno. Ljudi ne mogu da vide, naravno, šta je u pitanju, ne vide koji je brend i to je možda i nije tako loše. Ovaj, fora sa, kako se zove, sa lepkom funkcioniše sasvim ok. To je to. Mislim, za te pare mogu samo ovo da preporučim. U svakom slučaju, ko koristi veoma često Buds Plus, a mislim da je ista veličina i običan bac, bit će sa ovim više nego zadovoljan i trebao bi da nabavi ovu vrstu zaštite za svoje slušalice. Jednostavno, duže će mu trajati i kad bude hteo da ih proda, moći će veću cenu da dobije od ovih 2,5 dolara koliko sam ih ja platio otprilike. Ja nisam se, nemo više se setim, davno veći da sam ih kupio. Kao što rekoh, 3 meseca je trajala isporuka, to je zbog korone. Mislim da generalno ne bi trajalo tako dugo, mesec dana uvre glave, ali isplati se čekati, ovo u svakom slučaju vredi svaku paru. Toliko od mene, moja preporuka za ovo. Ukoliko vam se svidio ovo video, lajkujte, zapratite, pa se opet vidimo. Ćao, čao!